se izložete iza stolom i van stola, gledalci umiru od smeha, ja mislim, ali nema veze. Izvoli, Aleksandra. Dobro večer, Darko, moram da ti kažem da si jako lepo čas. Hvala. Nisam do duše toliko izazovan i seksetiran kao ti sada. Hvala. Nešto me sad zagledio si, sad mi neprijetno. Dobro večer svim gledalacima. Čim ustanem odluka. Dobroveče svim gledalacima, dobroveče sa drugarima, pa ovako, ja ću krenuti od Janjuša. Janjuš... Miću, šta je ovo? Ovako, Janjuš je osoba koja poznaje moju porodicu, koja je odrasla sa mojom sestrom. Bili su čak u jednom periodu najbolji drugari, iz istog mesta je dakle moja majka, moja sestra i tako dalje. Janjuš je jedan jako dobar dečko, čovek, to jest, mislim da mu nije trebala ova veza sa Majom uopšte. Smatram da ga Maja nikada nije ni volela, da je jurila kader i da je bio bitan samo kader u ovom realitiju. Svašta se spekulisalo meni i njemu, kako smo bili zajedno, ovo ono, ali nikad ništa, ni za šta nije postojao dokaz. Zato je Maja lično optuživala. Da, ona me optuživala, kako nje je rekla, neka minja ova ona da smo mi bili zajedno. Za to ne postoji dokaz i evo sada ja vam da kažem, nikada nismo bili zajedno, ponavljam to još jednom, pošto želim uopšte više da se spekuliše o tome. Janjuš je meni jako drag i jako dobro dečko i naravno nikada ga neću poslati u izolaciju, a sada da krenemo na Maju. Ja sam sa Majom družila u prošloj sezoni, bile smo u dobrim odnosima, dok ona nije izašla napolje i krenula da sluša neke priče kako sam ja bila s Janjušem i tako dalje i tako dalje. Onda je krenula da me vređa bez razloga. Kada smo se sreli na